Pazite, to je glavni problem. Kasni se oko premija za mleko, to svi znaju. Država kasni sa isplatom premija za mleko i kasni sa subvencijom po hektaru koja se daje poljoprivredniku. Tako da su ljudi tu negoduju malo. U suštini, kad će biti pare, mi smo sad to mogli da prodamo, da uzmemo odmah, mogli smo da pojedemo, mogli smo ovako, onako. A kad će ovo da bude? Ja jednostavno nemam odgovor na to pitanje.